Dođemo ideju. Šta je ovo? Šta je ovo ovdje? Isuse Bože, nemoj ništa praviti, molim te. Joj, ne, Isuse Bože, molim te, nemoj. Isuse Bože, Chill. tko si? Našao sam vas uspavljeni. Uspješno. Smiješno. Bili ste uspavljeni, bili ste mrtvi, sad sam vas oživio. Vas sam jedni spasio. Što je s ostalima? Mrtvi su. Ali što se dogodilo nama? Neko vas je ranio. Ubijego je, ali pronaći ćemo ga. To sam već godinu dana, i dalje me nitko nije našao. Gladna sam, jedva čekam jesti. Nadam se da će netko uskoro doći. Čestitam, to će već godinu dana. Za nagradu dobit će jedan cijeli komad. Budalo jedna, znači čim te policajaca bićeš mrtav na mjestu. Bilo, crkni! Kako mi se ne da? Skoro su nas pobili prošle ljeto. Nema razloga za brigu. Mislim da će sve biti u redu. Pođimo unutra. Nema razloga. Ovo će biti vrlo dobro. Donesemo se u našu sobu. Mislim da smo u pravu. Tu nema nikoga. Moj Bože, kako dobra soba. Vrlo je dobro. Ovo je još više strašno nego prošle. Ja mislim da je vrlo dobro. Smjestimo se. Kako mi fale, ne znam uopće što mi se dogodilo, nisam htjela prošle. A ovdje je vrlo dobro. Nije li ovdje dobro? Ne znam, Fran, sam tražim pozadine za jesen. O moj Bože, si li nas ti spasio? Si onaj čovjek. Da, ja sam. Dođi ovdje. Želiš li ti družiti snage s nama? Biti naš vjerni prijatelj. Naravno, zašto ne? Onda dođi ovdje. Ajme, pa to si ti. I tako su mala djeca sjela u krug na pod i započela društvenu igru. Ali nisu znala da opasnost vreba iza vrata. Mala djeca su tako krenula igrati igru, ali sad ćemo vidjeti šta će im se desiti nakon.
Osoba koja je dobila ovo pismo čeka vas iznenađenje na sljedećoj lokaciji. Ljudi, ja idem po nešto. Vidimo se. Ana! Ti kako živa? Beži. Zar ti ovo Tomislav mi pravi? Ne. Nego? Franko. Franko? Franko. Prekasno. Franje doktoru, imate malo. Moramo ići? Bilo je vrlo dobro. Da, aha. Mislim da ja tebe znam, a? To si ti. Isuse Bože, nemoj me uzjediti! Šta se može? Ne znači da molim te. Pustite, pusti ga! Pusti ga! Šta li oci, ha? Šta je? Pusti me! Stari, kada? Srećemo se opet, tamo. Ti novi? Aha! Stvar, bježi dok možeš! Sad si gotov. Ne bećem za tebe. A dobro. One Isu Bože, dolaze. Već su ovdje. Srećemo se opet, vidim. Još jedna godina. Ali, ovo je prilika za mene. Ovo je mene. Pusti ga, spod. Ne, gotovo. Umri. Prvo ovako ispasti. Najbolje za tebe. I za sve. Nemoj. Frane, čuvaj, idemo na čarina. U redu. Gdje smo mi? Ne znam. Je ovo? Gdje si se vezao? Jebote za vezu. Je ovo? Je tamo bila Ana? Da. A mislim Šta misliš da vezao? mislim da smo nas zavezali. Misliš, idiote? Tu je bomba, brate. Mi smo... Moramo otići. Trebamo izaći. Pa šta? Pa da. Kako što smo mogli zavezati? Ne mogu više. Stani. Isuse. Šta? Vidi ko je to. Moramo biti tiho. Ovo opisno. Smijemo ga probojiti, slučajno. Probudimo smo Ili će nam popojiti sve rupe. To neće Da. biti dobro. Biće gadno će ih. Dobar. Isuse, mi moramo smisliti kako ćemo Idemo izaći. sada sam Musa, profesorica kaže gdje je Franko Marinković na času, ja kažem tu sam. Ej, brate, u džepu mi je dildo. Dođem tvoj mali pa sam joj stiso, sise, ej, ona meni Kaj ti piše. radiš? Freestyle. Zašto? To me umiruje u neugodnim i zabrinjavajućim situacijama u koje sam upravo sada i ne želim da komentiraš moje probleme u životu, okej? Okej. Mislim, sad smo već u velikom problemu i mislim, onak, nisi skućan. Skužio sam. Evo, brate, imam ideju. Znači, nagnut ćemo se na tvoju desnu stranu i onda ćemo past i probati izaći. Okej, mislim, nemamo drugih izbora, pa ajde. Da, tam vidim nešto, ajde. Dobro. 3,
2, 1. Isuse, mi smo... Jo, vidio, znaš sam ovo sve mogu izbrusiti vremenom. Šta je to? Olovka. Jesi ti realno? Jesi sprdaš sa mnom? No. Nemoj da mi srkaš, buraz. O, kaj ovaj priča? Sočka, Kako ćeš ovo? Šuti, kaj ovo priča? u moje usta ulazio. Sočna štrudla ulazio u moje usta. Ovo nije normalno. Da. Ali, Ok, idem izbrusiti. Brusi sa olovkom. Ne, idiot se. Uspio sam. Mogu disat, moj grkljan. Više ova olovka, je. Stira. Evo! Joj, može! Ja što radiš? Imam ženu i djecu i obitelj. Ok, idemo nastaviti sad. Trebat će ona mana. Da. Idemo da je. Imam bolju ideju. Čekaj. Mislim da je ovo zadnji put da prvo možda mogu reći jer ne znam što će se dogoditi. Reci, ali drugčije te vidim od kad smo se upoznali. Divna, ja i tebi znam nešto. Ne! Ti. Ovo puta ću se stvarno ubiti. Prije nego što me ubiješ, želim da saznaš jednu tajnu. Znaš svoju prijateljicu Jelenu. Poprimila je velike ozljede zato što je pala sa stepenica. Franko i ja smo ju mučili, odrezali smo sve prste, iscijeljili smo krv iz nje. Rasjekli smo i prodali smo i dijelove tijela na dar. Si bolestan. Nemoj zaboraviti. Bomba ide tik. Susrećemo se opet, da? Ti. Što se budili? Godinu dana. Udalo je da crkne.
Čekaj, nije ovo jedna. Ubio si me! I mene. Čekaj, ko je ono? Slušajte me, djeco moja draga. Znam ja sam ovdje došla preljepa, Božica, velika, samo zbog vas. Jer ste me vi zazvali, ja vam moram sad nešto reći, a? Nisam ja ovdje došla uzaludno, ja vam moram reći. Da, nažalost, vi ste mrtvi. Ali ja vam mogu ponuditi, naravno, jednu željicu. Jel želite vi oživjeti mene? Ja bih vam na to ponudila. Priđite ovdje. Odite meni. Rekli svojoj velikoj ženi. Ajde! Na koljeno! Dolje! Dolje! Tako. Ja vas proglašavam ponovno živima. Svo troje. I hvala vam na vremenu. Sada ja moram ići. Doviđenja.